Dame i gospodo, predsjednik nove stranke, Zoran Živković. Dobro večer. Dobre su ove zastave. Slute na oslobođenje i moje poštovanje vama oslobodiocima. Beograd mora da se oslobodi što pre. Korov raste svuda na svetu, ali u Srbiji, a posebno u Beogradu, se i zaliva. Mafija postoji u svakoj državi, ali ovo je država koju vodi mafija na čelu sa šefom mafije koji se zove Aleksandar Vučić. Ovo je parafraza misli jednog velikog čoveka koji je pre 21 godine, za neki dan će biti tačno 21 godina, postao prvi demokratski gradonačelnik Beograda, dr. Zoran Đinđić. I mi imamo obavezu prema pravu, prema pravdi, prema demokratiji, prema budućnosti, prema našoj deci, ali i prema njegovoj žrtvi, da 4. marta pokažemo šta je Beograd i šta mogu ove stranke koje su u koaliciji za oslobođenje Beograda. Ako niste primetili, kad su počeli s ovim kriminalom koji se zove Beograd na vodi, odmah je zatvorena Palata pravde u Savskoj, jer je bila blizu tu, pa da se ne otkrije šta ovi kriminalci rade. To mora da se reši. Mnoge druge stvari. Ali i kriminal Beograda na vodi, kriminal u Savamaloj, kriminal koji je svuda oko nas, mora da bude rešen. Ti naprednjaci se plaše i ovi njihovi satrapi kažu kad pobede ovi na broju 4, ima da nas proteraju. Ko zna gde ćemo morati da bežimo? Ja im kažem ne, ne, to nije tačno. Ima jedno lepo mesto u Beogradu, ekološka jedna oaza, zove se Padinska skela. I tamo ima bar tri mogućnosti da kad ih oteramo sa vlasti, da ih tamo pošaljemo. Mogu da kopaju kukuruz i krompir u PKB-u, mogu da se leče, a mnogima je to potrebno u nadležnoj instituciji, a većina će da završi tamo gde im je i mesto, a to je zatvor u Padinskoj skeli. I to moramo da obećamo građanima Beograda. Naravno, demokratski, sve po zakonu, ali pravo i pravda moraju ponovo da se vrate na ove meridijane. Predugo traje ovo što imamo i to je naša obaveza. Vas 5000 koji ste tu i mi zajedno, nas 5000 koji smo ovde, imamo obavezu da do izbora dovedemo veliki broj ljudi, da im kažemo izađite na izbore, nije važno za koga glasate, samo zaokružite broj 4. Potpuno je nevažno za koga ćete glasati. Drugo, da sačuvamo te glasove, da ih Vučićevi lopovi ne pokradu. I naša kontrola izbora mora da bude najbolja na svetu. Kao lični doprinos upozoravam Vučića kao vođu SNS-ovaca i ove sve druge njegove satrape, da ću ja biti predsednik jednog biračkog odbora. Nemoj slučajno da vam padne napad. Nemoj slučajno, jer ja i moji drugari, hvatali smo vas i 96. i 2000. Nemoj slučajno da vam se desi još jedno. Ovoga puta nema opraštanja, ovoga puta neće biti oktobar, ali će biti 6. mart. To je obećanje koje moramo da čvrsto damo Beograđanima i da kažemo šta je bilo, bilo je, sada počinje nova era. Zato vas molim da kad izađemo odavde, budemo zadovoljni što smo se okupili u ovako velikom broju, što smo čuli dobre govore kandidata, što smo čuli dobre pozdrave iz Ljubljane i Skoplja, što su sa nama ljudi koji puno znače ovom gradu. Dule Vujošević, u prvom redu. Bravo.
Ranko Jocić u prvom redu. Mnogi drugi koji će se posle, čućete ko je sve sa nama, to je naša obaveza. Kao što je Dule pobeđivo u ovoj sali, tako i mi moramo 4. marta da pobedimo, da stanemo na rep ovom satrapu i da počne nova era. Živi bili, do pobede, da oslobodimo Beograd!